Pa očekujem sigurno teška utakmica, jako teška i što će biti jedna vrela atmosfera. Prvo u Novom Pazaru čestam na rezultatima koje je do sad postigao. Apsolutno i Pazar zaslužuje da ostane u ligi. Dolaskom mog kolege Sivića, Novi Pazar se preporodi, igra jako dobro i trenutno su u toj situaciji da mogu da ostanu u ligi kroz baraž. Ja im to želim iz sveg srca. Ono što moram danas da kažem, što je mene jako povredilo pred ovu utakmicu, ja sam to sad uzeo, da svi mogu da pročitaju u Srbiji, jer to je nije izašlo u srpskim novinama, nego izašlo u pazarskim. Evo pogledajte, skandal. Alatović nazvao fudbalere Pazara Turcima. To je sad izašlo ovde u dogovoru da su to rekli igrači i uprava Kolubare. Kad sam igrao protiv Kolubare, su rekli igračima Pazara i uprave. Ja se kunem u svoje troje dece da nikad nisam nazvan Pazarce Turcima. Čija je to igra, čija je izmišljotina bila? Da bi danas bio ovde linčovan, da bi danas sav teret se srušio opet na mene, gde će danas priput doći njihovi navijači ultrasi, gde će biti puna tribina, gde je besplatan ulaz i dolazi izjava napisana samo u njihovim pazarskim novinama, kaže skandal, Alatović nazvao fudbalere Pazara Turci. Ali vi znate da ono Pazarci vas veoma... Ja znam, pa zato što me poštuju i vole, ja sam to zaslužio, ali od članova uprave Pazara, Kolubare, igrača Kolubare, koji su tako preneli laž i neistinu igračima Pazara, danas je zašto u novina, na veliki praznik. Gde će doći pun stadion i gde će danas svi, i gde mi je rečeno da to isto cela Srbija zna, da će za moje klupe biti 20 huligana koji će me vređati i da su govorili da ću biti sigurno isključen do 10. minuta, samo da izvinjam se, ja to moram da kažem, jer neću da stanu. Evo sad govorim pred utakmicu, imam informacije, šta će se meni danas samo meni dešavati. Ali ja još jednom kažem, ja se ne bojim, ja ću svu odgovornost uzeti danas na sebe. Nikad to nisam rekao, to se mogu zahtjeti svoju decu, svoju pokojnu majku, jer mi je ružno, ja se izvinjam još jednom Srbiji, ali mora se jedno da se zna šta se meni sprema pred svaku utakmicu, da bi ja bio sklonjen iz srpskog fudbala. Zašto? Što radim dobro svoj posao, što sam sa Radničkim uzeo 16 bodova u 11 kola koji su uzeli 22, što pokušavam bez jedne pomoći igde ikoga da ostavim ovoj Radničkoj ligi. Ja ću danas igrati za Radnički, za moj Kragovec i za svakog navijača Kragoveca, ali samo želim da se zna šta se mi danas sprema, kako vređanje, kako ponižavanje, kako metak u moje porodice, za izjavu koju ja nikad nisam izjavio. To su napisane pazarske novine ovdje. Novo Pazarci vas veoma poštuju. I ja volim Novi Pazar i svakog Novog Pazarca i želim vam sve najbolje, ali ne želim da se niko igra mojim imenom i prezimenom, da je ovakva jedna gnusna laž, se piše, da sam ja nazvao nekog Turcima, ja vam se kunem u troje dece i svoju majku, da to nikad nisam izjavio.